Tijana, izvoli. E, sad igra koja uopšte nije laka. E, ovo su tako zvani kontrašot. Tako. Da, ovo je neka katastrofa, ja pretpostavljam. Nije. Katastrofa je u ovim čašicama, naravno, i to ne preporučujem nikako. Ja ću da vam dodajem ove ceduljice. Unutra je jedno pitanje. Dobro. Vi kažete odgovor. Ne čitate pitanje. Znači, kažete samo odgovor, a na vama je da li želite da nam pročitate na kraju pitanje ili ne. Znači, odgovor dajete, ali mi... Niko ne zna sem tebe šta tu piše. Tako je. Kad dođeš ovde, puno iznenađenja. Pa, udarite struja, napiješ se, otruješ se. Tako je. Struja od početka. Šta fali, sve normalno u jednoj emisiji. Nije ništa kakve su japanske, verite. Dobro. Dobro. A na vama je da kažete pitanje ili ne. A odgovor mora. Odgovor je... Dragana Mirković. A hoćeš nam pročitati pitanje? Ne. Šta li je pitanje, Bože? Ali onda mora gutljaj ovoga šta god da je. Ljudi, pomozite, molim vas. Ne sve, naravno, samo, molim vas aplauz. Ajmo je podrška! Jel gadno mnogo? Pa gadno izgleda. To je zato što me udarala struja i kad je trebalo i kad nije. Dovoljno. Dobro, evo, ja neću pročitati, mogu da vidim. Ja ću samo vremeno da vidim papir i neću nikom reći. Da virneš. Pa ne, baš se zanima što je odgovor Dragane Mirković. Bac, progutaj. Idemo dalje. Može malo vode, izvinjaš. Može, normalno. Nemoj da je neki Noira prošao. Katastrofa. Šta je ovo? Šta smo... Sljedeći odgovor je... Auto. Auto? A ću sam pročitaš pitanje? Pa, radije ću pročitati pitanje nego da popijem, ali ovo je... Bravo ti. Kao... Ja se izvinjam. Hoćete ja? Najneobičnije mesto gde si vodila ljubav. Opa! Bravo. Jedno pitanje, jel' svem jedno potpitanje? U autu ili oko auta? U autu. Okej, hvala, dobro. Top, da se zna, auto. Bravo, hvala, dobro. Ima još dva pitanja? Još samo dva. I sve je gore. Bože, pomozi. U čašicama. Da ga prodaš. To je. I unovčiš. Unovčimo, normalno. Da. Odgovor je? Ja ću malo i da smanjim cifru, recimo 150.000 evra. 150.000 evra. Hoćeš da pročitaš pitanje? Smanjena cifra. Koliko se najviše novca zaradilo u jednom danu? 150.000 evra u jednom danu? Pa da. Od čega? Jesu to koncerti, jel to biznis, jel to? Prodaš kuću i... Prodaš kuću. Tačno. Puta 10. Bravo. Ili auto, je li tako? A prodaje? Ovo nije bilo strašno. Nije strašno, ovo ima još jedan. Nadam se da ovo nije neka katastrofa. Nije, balagan. Jer u čašici je svakako katastrofa. Ovo su neke pečurke sa... Mislim da je sardina. Reći ti posle šta je u kojoj čaši. Ovo su neke pečurke sa limunom, moram da vidim da... Mislim da je sardina. Ovo je buđi plesan. Neću da... Šta god. Saša Popović. Hoćeš pročitati pitanje? Hoću, naravno. Bolje popijem nego ovo pečurke sa limonom. Navedi najzabavnijeg člana žirija Zvezda Granda. Saša Popović. Pa da. Da, a to je okej. To je okej. Je bilo teško. Ne. Samo je bilo obratno, ono prvo. Nije bilo, bravo. Jedan aplauz za Brendu. Hvala ti na informacijama. Meni je ovo bilo jako zabavno da čujem.